Cilj projekta Servis za pružanje podrške inkluzivnom obrazovanju je unapređivanje inkluzivne sredine za uključivanje dece i mladih sa invaliditetom i smetnjama u razvoju u obrazovni sistem. Projekat je usmeren na mere podrške inkluzivnom pristupu u obrazovanju, osnaživanju kapaciteta nastavnika kao i edukaciju roditelja. Kako sam naziv projekta kaže, ovde se radi o podršci učenicima osnovnih i srednjih škola u Pirotu koje pohađaju nastavu po programima IOP 1 i IOP 2. Konkretno, ciljna grupa našeg projekta su učenici osmog razreda osnovnih škola i prvog razreda srednje škole. Znači, to su učenici koji treba da prođu tranziciju iz osnovnog u srednjoškolsko obrazovanje. Taj projekat, osim podrške tim učenicima, razgovor sa njihovim roditeljima, raznim radionicama koji će se održavati u prostorijama udruženja MNRL, obuhvata i edukaciju nastavnika koji nisu prošli razne obuke o inkluzivnom obrazovanju. Ovo je druga faza projekta u programu LIP 2. Ovaj program realizuje tim za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva Vlade Republike Srbije kroz projekat podrška unapređenju socijalnog uključivanja u Republici Srbiji koji podržava Vlada Švajcarske. Mi smo sada ušli u drugu fazu. Prva faza je trajala 3 meseca. To je bilo kao neko pilot rešenje koje se pokazalo dobrim, gde su konkurisale lokalne samouprave iz 30 gradova u Srbiji i sada u drugi deo projekta, znači u drugi deo, su prošle 12 lokalne samouprave, u njima i grad Pirot, i sad ovaj drugi deo projekta traje 12 meseci, znači od 1. juna ove godine do 31. maja naredne godine. S tim što će projekat imati održivost, pa će da se taj servis koji se formira u okviru ovog projekta, on će da nastavi da funkcioniše i posle realizacije projekta i posle 31. maja 2021. godine. Vrednost projekta je 25.000 švajcarskih franaka.